Gde smo, Tomi? Da vidimo šta je ispod poklopca. Wow, to je kruna! Kako je lepa! A šta ti imaš, Melisa? Ja imam krunu. Baš mi dobro stoji, jel da? Napravit ću par slika. Moja kruna izgleda kao prava. A kakva je tvoja, Melisa? Pa to je čokolada. Zamisli. Pogledaj. Čokolada ti curi po čelu. Šta? Ne može biti. Užas, moram da skinem ovu krunu. Fuj. Ali mogu je pojesti. Da, to je baš ukusno. Sviđa mi se. Da, divno. Leslie, skloni se. Sve ću pojesti sama. To je to, hajde, sad ti. U redu, odmah ću da probam krunu. Ovo, kakva lepota. Postala sam princeza. Ova haljina mi odlično stoji. Kako ti se čini, Melisa, a? Jesam lepa? Da. Zato mi hitno daj tu krunu. I ja hoću da budem princeza. Moram da se slikam. Kakva lepota. Vrati mi moju krunu, Melisa. To je moje. A, ko to dolazi? Pravi princ? Ne verujem svojim očima. Kako je lep. Da, jeste. Došao je kod mene. Ne, sigurno je došao kod mene. A bit će tvoje. Šta? Joj, kakav je odvratan. Ko želi da postane moja princeza? Hajde da te poljubim. Nemoj. Ne želim da budem princeza. A Melisa, uzmi ti. Šta? Ne. Nemoj ni misliti, Leslie, to je tvoje. I ko će od vas biti moja princeza? Ne razumem koga treba da poljubim. O, tebe, Melisa. Nikad u životu. Bolje da razbijem ovu krunu. Da, tako je bolje. Evo ti, uzmi. Šta? Da li ste ozbiljne? Pa dobro, idem ja. Ne znate šta odbijate. Ćao. Oho, a šta se to krije ispod poklopaca? Hajde da pogledamo. Leslie, počni. Ajde, podigni. Jedva čekamo da saznamo šta je tamo. Ili će prva ipak biti Suzy? Wow, pa to je lutka Barbie. Kako je lepa. A šta ima Leslie? Da vidimo. Neverovatno. Ona također ima lutku, ali čokoladnu. Čekajte, šta je ovo s njom? Okej, moram probati. Moja lutka je potpuno od čokolade. Super, a ja sam već napravila kuću za moju lutku. Izgleda tako sjajno. Stavit ću modnu pistu, stočić za šminkanje, kozmetiku, tepih i stolicu. Ovdje će biti haljine, a ovdje cipele. Dodat ću još postere i aksesuare. Sada moja lutka ima svoju kuću i ogromnu garderobu. Odlično. Hajde da probamo da ti obučemo drugu haljinu. Wow! Izgledaš prelepo. Ali znaš, može još bolje, slažem se. Hajde da probamo sve haljine iz garderobe. Izabrat ćemo najbolju. Ni ova nije loša. Da vidimo sljedeću. Okej. O da, ova je najbolja, slažem se. Izgleda savršeno. Pomeraj se, slikat ću te. Jao, hoću ja da se igram. Imam ideju. Skloni se. Eto, sada moja lutka živi ovdje. Šta? Kako si smela? Baš si bezobrazna. Isterat ćemo te iz naše kuće. O ne, to ću ja vas isterati. Skloni se. Ti se skloni. Eto ti. Šta si uradila? Otkinula si joj glavu. O ne, moja lutka je uništena. Izvini, nisam htjela. Sad ću sve da popravim. Eto. Joj.
sad je još gore. Žao mi je, šta da radim? Tačno, imam ideju. Stavit ću sve u činiju. Uzet ću fen. Ne, nemoj. Ma čekaj, sad ćeš sve vidjeti. Eto, sad imaš tečnu čokoladu. Čuti, toš nije sve. Sipat ću je u ovaj kalup. Odlično! A sada čekam da se stegne. Spajam dva dela i vidi! Napravila sam ti čokoladnu igračku Labubu. Izvoli! Odlično, Leslie je srećna. Hvala, to je tako ukusno. Ali nisam mislila da ćeš ga jesti. Dobro, neka te, bitno je da ne plačeš. Oho, to je Labubu. Kako je sladak. Hoće da ga pomazim. Dušo. Stani. Pa to je čokolada. Moram hitno probati. Jako ukusno. Sviđa mi se. Jezik je postao plav. A Jennifer, šta je kod tebe? Sad ćemo da vidimo. I ja ću da ga pomazim. Kako je mekan i sladak. Divno. Znaš šta? Treba da te očešlja malo. Da, ovako je bolje. Duša mala. Jane, nešto nije u redu? Ne, sve odlično. Moj Labubu je svakako bolji, jel znaš? Okej, misli tako dalje, ali ja se ne slažem. Ja ću obući svog Labubu. Njemu tako dobro stoji ovaj kostim. Moj Labubu je srećan. Pogledajte, čak i pleše. Kako slatko. Sviđa mi se što ga mogu oblačiti u bilo koju odeću. Jennifer, gledaj! Imam oči Labubu. Kako smiješno. Super, mogu i to pojesti? Ne razumem tvoje šale. A moj Labubu ima svoj skuter. Da? Stvarno? Daj da se poigram. Jennifer, daj! Au, kako boli. Okej. Hoćeš da se bijemo? Hajde! Eto ti! Eto ti! Jane, ti si prva počela. To je samo moj Labubu. Čak ni ne misli da možeš da se igraš s njim. Ti si već pojela svog Labubu. Pa šta? Stani, gde je moj Labubu? Ne. Ja nemam više igračku. Šta? Kaktus? Sigurna sam da je moj. Jesti vi? Sad ću proveriti njegove bodlje. Moj kaktus je pravi. Šta pravi? Plašim se, neću da proveravam svoj. Hajde, moraš. Dobro. Ja ništa nisam osjetio. Čudno. Ovdje nešto nije u redu. Bodlje uopšte nisu bodljekave. Čekajte, je li to čokolada? Da, ja imam čokoladni kaktus. Da, pravo. Mogu da pojedem sve do kraja. Džabe sam se plašio. Da, jako mi je drago zbog tebe, Deni. A šta ja da radim? Tačno. Prvo ću očistiti svoj kaktus uz pomoć testere. A sad ga vadim. I sečem na komadiće. Da. Tako već izgleda mnogo lepše. Ali to još nije sve. A zatim ću to sve staviti u šerpu. I sipati puno meda. Da, nevjerovatno. To je to. A sad mi treba brener. Kako je moćan. Ugreću to sve. To je to. Sada mogu probati. Izgleda jako privlačno. Da, to je mnogo ukusno. Oduševljena sam. Deni, sav si u čokoladi. Mogao bi pažljivije da jedeš kaktus. Ne, nisam mogla. To je tako ukusno. Teško je zaustaviti se. Najeo sam se. Dok Deni spava, ja mogu da probam njegov kaktus. Uzet ću komadić. A sad ću ga staviti u činiju.
i istopiti. O, da, odlično. Sada mogu da umačem svoj kaktus u čokoladu. Sad ću probati ovu kombinaciju. Da, znala sam. To je mnogo ukusno. Blago meni. Najbolji recept na svetu. Čekajte, šta je sa mojim kaktusom? Razumeo sam. Brit nije ukrala moj kaktus i napravila sos od njega. Kako si smela? Sad ću te ja... Stani, imam bolji predlog. Uzmi. Šta? Pače kaktusa? Šta će mi? Ponavljaj za mnom. Umači u čokoladu i uživaj. Hajde, probaj. Dobro, sad ću. To je zaista ukusno. Odlično si smislila to, Britney. Hvala, znam. Šala? Hajde, skidajte poklopce. Wow! Torbica sa različitom kozmetikom. Izgleda da Tracy ima pravu kozmetiku. A Vivian je opet dobila čokoladnu. To će sigurno biti ukusno. Kakav miris, jedva čekam da probam. O, da! Čokolada je preukusna. Pitam se, da li ću moći da našminkam usne ovim karminom? Oho! Kako velike čokoladne usne imam! Zanimljivo! Tracy, šta misliš? Kako ti se sviđa? Meni se sviđa što se ove usne mogu i pojesti. Prelepo? Ovdje je još i čokoladna paleta. Sad ću je otvoriti i probati. Baš je ukusna. Oduševljena sam. Ova kozmetika nije samo ukusna, nego i lepa. Ako želite čokoladni make-up, onda Vivian može da vam ga sredi. Pogledajte, ona čak ima i flašicu parfema od čokolade. To je cool. Dobro, hajde da vidimo šta ima Tracy. Vrlo rado. Sad ću da probam svoj karmin. Fuj, o ne. Oni čokoladni užas. Pojela si pravi karmin, jako smešno. Okej, onda hajde da vidimo moju paletu. Wow, kako je lepa. Došla mi ideja. Vivian, ajde da te lepo našminkam. Hoćeš? Hajde. Pitam se, kakav make-up će Tracy uraditi, Vivian? Za sada izgleda previše jako. Ona će sigurno biti u šoku od svog izgleda. Tracy, da li ti sigurno nešto koristiš ovu šminku? Jesi završila? Jedva čekam da vidim kako izgledam. Gotovo, možeš da se pogledaš. Sad ću. Što? Mamice! Kakav osi čudovište napravilo od mene. Izgledam užasno. Tracy, jako sam ljuta na tebe. Gotovo, pazi se. Sad ću da ti se osvetim. Uzet ću veći sunđer i sipati Nutellu na njega. Tako je. Tracy, hajde da ti napravim lepten. Izvoli, eto ti. Šta si uradila sa mnom? O ne, moje lice je svo u čokoladi. Ej, prestani da me slikaš, dosta. Wow, ovo je šminka, cool. Tako je lepa. Super. Blago meni. Znaš, i ja imam šminku. Izgleda baš dobro. Hoću što pre da se našminkam. Dakle, prvo ću namazati usne. Tako sam lepa. I ja želim da našminkam usne. O, da, cool. Moj ruž je čokoladan. Zanimljivo. Oho, zaista imam čokoladnu šminku. To je nevjerovatno. Pa šta? Ali ja mogu lepo da se našminkam. Prvo ću naneti senke na oči. Aha, tako je. Super. Zatim ću staviti rumenilo na obraze.
Da, i malo highlightera. Ha, sjajno! Tako sam lepa. O, da? Ja imam čokoladno ogledalo koje mogu da pojedem. Cool. Ostavi me na miru, Jane. Pa dobro. Sad ću probati svoju paletu. Wow, ne mogu da verujem. Unutra je dubajski fil. O, to je nešto novo. Hej, šta radiš? O, miriše lepo. To je moj novi parfem. A sad ću da se presvučem. Ova haljina je sjajna. A dodat ću štikle i naočare. A još i minđuše. Da. A sad se transformišem. Eto, sad sam prava lepotica. Izgledam divno. Jane, a šta ti je ostalo? O, čokoladna četkica. Baš je ukusna. Melisa, imaš čokoladu na licu. Hajde da ti je skinem. Dobro, hajde. Eto, gotovo. Jao, ovo nisam htela. Šta mi u redu? Čekaj, pogledat ću se. Ne može. Daj mi ogledalo.